Milenkoviću, vi ste predsednik opštinske izborne komisije. Koje su vama izbori po redu? Ajmo sad prvo to da kažemo, da malo poznamo javnost, pa onda krećemo sa ovim drugim pitanjima. Pa meni je ovo četvrti mandat. Četvrti put. Četvrti. Dakle, pozamašno iskustvo iza vas. E sada, kakav je postupak prikupljanja potpisa i sama realizacija do podnošenja liste? Pa vidite, to je jedna od jako bitnih izbornih radnji koja najviše opterećuje podnosioci izbornih listi, a sastoji se u tome da podnosioci izborne liste pribave saglasnost predviđenog broja glasača koji podržavaju njihovu izbornu listu. Naime, pošto naša skupština opštine ima 56 odbornika, potrebno je najmanje 1680 glasača koji bi trebalo da podrže izbornu listu da bi izborna lista bila punovažna za proglašenje. Međutim, obično se prikupi više, veći broj glasova, jer se u tokom postupka utvrdi da pojedine izjave ne budu važeće zbog raznoraznih nedostataka ili zbog neunošenja datuma ili pogrešnog matičnog broja ili čisto iz tehničkih razloga. I drugi je jako bitan razlog da pojedini glasači mogu da daju izjave za dve ili više izbornih lista i onda tretira se i uvažava se samo onaj izjava koja je data prvom predlagaču izborne liste. Ko sve od službenih organa učestvuje u tom prikupljanju potpisa, da kažemo? Dakle, glasač dolazi... Prikupljanje overu. Hteli ste da kažete ko vrši overu. Overu potpisa ovih glasača organizuje opštinska uprava. I koliko sam ja obavešten, oni su imali više punktova na kojima su organizovali svoje ljude, gde je vršena overa potpisa. A vidim da je vršena overa potpisa i kod notara. Da. A moguće i kod suda. Kada se materijal donese kod vas, kakav je vaš zadatak do proglašenja liste? Šta je ono što komisija radi? Komisija prva radnja komisije je prijem izbornog materijala od ovlašćenog lica koje dobije od podnosioca izborne liste ovlašćenje da može da preda izborni materijal izbornoj komisiji. Konstantuje se u delovodni protokol prijem, čas, datum, čas i čas prijema izborne liste i onda se komisija je dužna da u roku 24 časa razmotri celokupan materijal i utvrdi da li lista ispunjava uslove za proglašenje i ako ispunjava uslove za proglašenje, onda se vrši proglašenje izborne liste. U roku od koliko sati? 24 sata. Dakle... Od prijema. Od prijema. Do sada su tri političke partije, evo maločas je i treća podnela svoju listu, podnele su liste, dve ste proglasili kao validne, da je sa materijalom sve u redu, treću ćete, pretpostavljamo, do sutra već iskontrolisati. Kako komisija ocenjuje dosadašnji rad na terenu? Pa vidite, mi nemamo kompetencije da ocenjujemo rad na terenu, ako ne znam šta mislite na rad na terenu, ako mislite na overu potpisa birača koji podržavaju izborne liste. Mi nismo dobili nikakvu pismenu primetbu ili na rad oko prikupljena izjava od strane glasača koji podržavaju određenu izbornu listu. Tako je, upravo je to, s obzirom da smo juče imali priliku da čujemo kada je jedna partija predala svoje materijale, da su uprkos nekim opstrukcijama i nekim problemima koji su se javili onog prvog dana kada je proglašena ta predizborna kampanja, imali su nekih problema, pa su, kako su naveli, prigovarali izbornoj komisiji. Da li je bilo nekih prigovora? Izborna komisija nije primila nikakav prigovor što se tiče toga. Tog pitanja koje mi sad pitate. Da, dakle nije bilo nekih problema sa kojima ste se vi... Mi nemamo nikakav prigovor. A to svako može da kaže šta god misli, šta god želi. Javna reč je dozvoljena da se kaže, pa sad da li je istinita ili neistinita, to je
na ljudima da procene. Ali ono što je bitno, izborna komisija nije dobila nikakvu pismenu primjedbu ili, evo da kažem, primjedbu na rad oko prikupljanja izjava birača koji podržavaju izborne liste. Do kada je rok za podnošenje listi i koji je najmanji broj potpisa, da kažemo i taj detalj? Najmanji broj potpisa za potpunu listu, za listu od 56 kandidata je 1680 valjanih potpisa. Međutim, izborne, evo, ove dve proglašene liste su imale veći broj od ovog broja koji su valjani, ali i normalno je da oni znaju, svi predlagači, to su iskusni ljudi, iskusni političari, i oni znaju da moraju da prikupe veći broj potpisa da bi, i upravo iz razloga koji sam malo pre naveo, da se dešava da se utvrdi nevažeća izjava iz razloga koji sam već naveo. Da neko pogreši neki podatak, važan. Unese pogrešan matični broj, ne unese se datum overe, ili pogrešno se upiše ime i prezime i ne poklopi se sa biračkim spiskom. To znači, svi potpisi se upoređuju sa biračkim spiskom i ta je provera garancija da je lice koje daje podršku, lice koje ima biračko pravo i lice koje je sa teritorije opštine Pirot. Jer samo ta lica mogu da daju izjavu o prihvatanju određene izborne liste.